Šta kažeš za ovo, a? Bože, tebe se molim, preći ovu katastrofu ako možeš. Gornja mutnica ti jedna da vidovaš. Ništa drugo. Malo dođe smešno i čudno. Pa kako ovo voda na put? Ona izvira u paprdnu, pa sad došla i u mutnicu. Šta drugo, dosta. A to se neće zbrisati. Neće. Pa da Boga. A tu si došao onako dotle, pa ti si stao vam da ne može. Pa ne može. Nije bilo godina. Bilo pre 30 godine, 40, a malo manje od ovoga. Isto izgledala, a ovo sada je. Sve ovamo ovu levu stranu dole, zidovi jedno, sve i u dvorišta nisam bio. Dole kod Milića, ona ravnica gdje mu farma tam kod reke, kaže tu isto presakla, ušla u njiva. Pa da video sve poplavilo malo pre. Da.